određeni, da ih tako nazovem, poklisari sa zapada dolazili su ovde i otvoreno su govorili da nas čeka čitav niz mera, da ih ne nazovemo sankcije, ali to su sankcije. Jedna od stvari kojima su pretili, izvinjavam se, to je povlačenje kapitala, to jest velike kompanije, ono što su uradili Rusi, što bi za nas naravno predstavljao pa poprilični udar. Mi nemamo baš naročito sposobnosti da to substituišemo, naša je privreda jako slaba, potpuno je predata stranom kapitalu, udar recimo na našu zaposlenost bi bio jako veliki, takođe i na budžet bi bio veliki. Pitanje onda i da li bi nam uveli određeni embargo na naš izvoz, no uvoz ne bi sigurno, ali na naš izvoz svakako. Na izvoz naših sirovina, naših poljoprivrednih proizvoda i polufabrikata. Nama izvoz zavisi upravo od tih, tako da ih nazovemo, inferiornih dobara koje plasiramo i iz tog razloga i imamo onakav problem sa trgovinskim bilansom koji sam spomenuo. I naravno, pošto smo mi vezali svoj čamčić za brod Evropske unije, kako se bude i ljuljao brod Evropske unije, tako ćemo i mi da se ljuljamo, a naravno i taj brod za koji smo vezani može da se vrlo onako negativno odnosi prema nama, to jest da nam praktično radi šta hoće. Ne zaboravite jednu stvar, da nama taj strani faktor kontroliše i same finansije, se večito vraća na finansije, finansije su, kao što sam rekao, krv ekonomije. Oni su nama pod prisilom vezali naš dinar, našu valutu, vezali su za evro. I kako evro tone, vi vidite da i dinar tone zajedno sa evrom. Jednako, to je dokaz onoga što sam više puta govorio, da smo mi softpegom vezani, mi nemamo svoju finansijsku samostalnost, mi, ti neki koji su zapravo ovde okupaciona administracija, verovatno i ne znaju kako se to radi, a hajde ono malo da se i našalim, a nije za šalu, niti smeju da upravljaju našim finansijama, našom novčanom masom u interesu naše privrede, dakle da usmeravaju određene količine novca iz novčane mase ka određenim privrednim subjektima, izvozno orijentisanim, domaćim, dakle da pospešuju našu privredu, da gase požar našeg trgovinskog bilansa o kom sam govorio. Ne, to se ne radi, to se jako efikasno može raditi zdravim i dobrim finansijama, da ne govorimo samo o tome šta je rđavo i da kritikujemo, da kažemo da postoje mere kojima se to može i suzbiti i popraviti, nama to nije dopušteno. Tako da, sve moguće instrumente koji bi mogli da nam, otvoreno rečeno, napakoste sa zapada, stoje u rukama tog stranog faktora koji nas, naravno, tretira ovde kao okupacionu zonu i ima svoj ovde administrativni aparat koji sprovodi njihove mere. Čitao sam spisak najvećih izvoznika Srbije za 2021. godinu. To su Kinezi sa Ubora. Da. Takođe, to je Leoni iz Prokuplja, to je HBIS konzorcijum, zapravo sirovine, bakar, gvožđe, čelik, da je smanjen izvoz između 85% do 70% u Evropsku uniju, ali da je opet, znači, 3/4 te sirovine odlazi za Evropsku uniju. Tu su još i Hemofarm, tu je u vrhu je i Tigar Pirot, ali, kažem, većina tih proizvoda preko 3/4 završava na tržište Evropske unije. Tako je. Dakle, da budemo ono faktografski tačni, ako Evropska unija zatvori granice, stavi barijere, naša privreda je pred kolapsom. Onda teško nama, sa jedne strane, upravo što se tiče budžetskih prihoda, to da. A treba imati u vidu da svi ti ekonomski subjekti, to je privredni subjekti koje ste naveli, svi su zapravo u rukama stranaca. Jesu. I sada je pitanje koliko će i taj strani faktor zapravo koji izvozi iz naše zemlje biti oštećen i koliko će recimo u dogovoru sa tim nekakvim evropskim strukturama biti oštećen. Koliko će... Tri su varijante. Želim se za svaku varijantu odgovor. Pod jedan, vaša varijanta, eventualni dogovor sa Evropskom unijom. Da, pošto je strani faktor u pitanju. Da, druga varijanta, prilagodljivost tih privrednih subjekata da nađu drugo tržište i treće, najgora varijanta, odlazak iz Srbije i jednostavno potraga za nekim drugim prostorima. Da.
Pre nego što vam odgovorim na to pitanje, ja ću da kažem da za mene je uopšte užasavajući faktor da su najveći izlaznici iz Srbije privredni subjekti koji su u rukama stranog faktora, a ne srpskog faktora. Zbog toga što oni ovde nisu da bi nama pomogli, oni naravno plaćaju porez i pune našu državnu kasu, to je istina, tu nema spora. Međutim, ono što je glavno, to odlazi u njihove džepove i izvan ove zemlje. I to je ono što je strašno. Ja sam nekoliko puta govorio da posebno ti takvi subjekti koji eksploatišu naša državna prirodna dobra bi trebali, po mom mišljenju, da budu nacionalizovani i vraćeni u ruke države, da ono što je prirodni resurs ove zemlje ostaje u ovoj zemlji, a da ga ne koristi strani faktor.